bukvalno pre jedno 15 minuta sam ustala, probudila se, nosim moj ogrtač. I tako razmišljam nešto i puklo mi u glavu, znači inspiracija, rekao sad moram da uzmem i da snimim video, znači ne. Hoću pričati samo o ljubomori, znači ljubomore. To nismo davno pričali o tome. I ne znam da mi sigurno sam spominjala na kanalu, ali ne sjećam se koliko je videa više, šta sam u kojem videu pričala. Ja sam uvijek razmišljala u životu, no kao, mislim, ne, ja sam uvijek sam imala taj stav da sam ja ta koja je ljubomorna. I nikad nisam imala stav ono u životu kao jebute kao da na mene neko može biti ljubomoran. To meni ono kao viša matematika. Nikad nisam to ni pomišljala. I kad sam imala nekih, ne znam, izazova sa nekim ljudima i šta znam, u odnosu i to, ponekad je to bila, kako da kažem, to je bio razlog zato što su ti neki ljudi bili ljubomorni na mene, neki pojedinci. A ja to uopšte nisam u tom trenutku mogla da skontam niti da razumem zato što ja sama pozivam u te tačke kao ono, ma daj, ko što će biti ljubomorni, ko može biti ljubomorni, šta pričaš, ko svašta, kao, znaš. To je jedan razlog. Drugi razlog je to što ja sama nisam toliko ljubomorisala, nije mi to bilo onako ono kao po defaultu. Pogotovo kada sam ušla u priču sa Louise Hay, znači kada sam krenula čitam sve te knjige o pozitivnom razmišljanju i kada sam krenula menjati svoj život, to je onako polako prestalo da postoji u mom životu. Ja sam ranije bila neko ko je jako ogovarao ljude, znači baš sam bila onako alapača, ali u smislu, mislim ja sam bila kulturna alapača. U smislu sam to pričala ono kao u svojoj kući, znači ne sad da bih išla pa ogovarala ljude redom, ne znam, prijateljici pa ova tamo, pa znači sve to sam ja zadržala za sebe, ali je tu postojala jako velika količina ono ljubomore i zavidnosti i šta znam. Jednostavno sam bila takav, ogovarala sam ljude jer sam time onako, prosto mi je moj život bio lakši, ono. Što je sasvim okej za razumeti, znači to je sasvim normalna stvar. Kad pričaš o tuđim problemima, prosto tvoj život ono negdje je na pauzi, ono. I možeš nekako da opravdaš sebe i svoje neke promašaje ili svoje lenjosti ili neke stvari koje nećeš da pokreneš u svom životu ili šta znam, na taj fazon. Tako da, to su bili neki razlozi. E sad kažem, kako sam krenula sve to, počelo je to sve da prestaje, onako svesno. Ali hoću da kažem jednu stvar da mi moramo razumeti te ljude, znači. I moramo uvijek imati to na umu, da zašto? Normalno da je negativno biti alapača ili biti neko ko je ljubomoran i ko govara i ko je negativan prema ljudima u tom smislu šta da. Normalno da je to jedna negativna stvar koju niko ne treba da bude, ali jeste i dešava se često. I smatram da je tim ljudima teško. Zaista iskreno smatram, zato što sam ja bila jedna od tih. Smatram da ih možemo razumeti ako želimo i možemo im pomoći. Zato što moramo razumeti jednu stvar da ti ljudi koji su ljubomorni, znači oni jednostavno, kako da kažem, jednostavno oni, njima je teško u životu, nemaju nešto što žele ili ne znaju kako da dođu do toga ili su u nekoj oblasti pogubljeni ili imaju u sebi krivice ili imaju besa prema, ne znam, roditeljima ili prema partneru ili prema šta ja znam, šta god, znači nešto se tu dešava, ali tako. I onda kada ogovaraju drugi ljude, oni prosto, ono, njima je lakše, opravdaju sebe, mislim, znamo i sami, svako od vas, kao i ja, smo nekada ogovarali nekog u nekoj količini, jel tako? Tako da mi vrlo dobro znamo koliko to prija i kako to funkcioniše, taj sistem ogovaranja i ljubomorisanja i šta znam.
I mislim da treba da razumemo te ljudi, zato što je tim ljudima teško. Oni ne znaju, oni u tom trenutku ne znaju kako, ne znaju. Mislim, ja sad to govorim iz sobstvenog iskustva. Tako sam se ja osjećala. Znači, ja sam, kada sam bila u tom najvećem ogovaranju, ja sam prosto bila toliko puna besa, puna gneva prema svetu, prema ljudima, prema porodici, prema... Bila sam ako skroz neko... Svi su mi bili krivi, svi su mi bili ono, ne znam, jednostavno, nikom nije bio dovoljno dobar i svi su nešto zgrešili i ogrešili se, o, jadno mene. Tako da, ove, možemo razumeti te ljude i kada imamo nekih tako problema u smislu, ono, kad se nešto dešava u odnosu i šta znam, ne smemo to da ono, kao, izbrišemo suma, da kao, skinemo suma, kao, prosto moramo se setimo, ej, čuče, možda ovaj neko je ljubomoran na mene. E sad, to ne znači da ti sad kao, da, kao sad si ti, ne znam, da posmatraš te strane, kao ja sad ne znam šta, ko garan su, si ljubomoran na mene. Ne, nego stvarno, ako s ljubavlju, kao jebate, možda je stvarno ta osoba ljubomorna, u smislu da razumeš šta to znači, koliko to boli tu osobu, koliko je to teška, jedna zajebana situacija, znači biti ljubomoran, mislim, to je ono, totalno, je nešto što ne prija. I morate tim ljudima, mislim, morate, ne morate ništa, ali bilo bi dobro da tim ljudima oprostite možda čak i te neke reči koje su jako grube, jako ružne ili šta god. Zato što shvatite gde su ti ljudi, u kom su oni, u kojoj su oni sad tački, ono, kako kažem, raspoloženje, gde se nalaze trenutno, znači vrlo niska lestvica emocija. Govore onako iz, brane se, napadnuti su, ono, imaju utisak, jel? Nisu dovoljno dobri, bla, bla, to sve normalno da iz njih, ono, ovaj, mami sve ono najgore, da kažu. I ako to upute vama, znači imajte, vi sad to, da shvatate, ne znam kako, ozbiljno i lično, to je ono, čovjek koji se obraća iz te tačke, znači nije pri sebi sad trenutno. I nemojte to da kao, da vas to sad zaboli, ne znam nije šta, znači svašta. Znači nemojte onda, stvarno svi vi ponašate slično. Nego samo shvatite, shvatite da je taj, mislim, znate, teško kad ti neko kaže, ono je, ne pojma, nešto ružno, jel? Ove, da kažeš kao, ja, dobro, ovo moći te ono napucaš, ali shvati samo da je, pokušaj, eto, pokušaj da shvatiš iz koje tačke on govori, da to ne shvatiš lično, nego da pokušaš da shvatiš koliko ta osoba trenutno sad pati. E. I da najgora stvar koju možeš da uradiš jeste da je shvataš sad za ozbiljno i da uvažavaš kom, Bog zna kako njenu reč. Dok ona samo reaguje, ono, iz tog nekog primarnog, ono, kao divljeg instinkta. Zato sam ja i prestala sa tim, zato što sam skontala da, ono, znaš, je to tako jedno stanje koje, ono, apsolutno ne benefituješ ništa, znači, od toga, nemaš nikakve koristi, osjećaš se loše i tako trla baba lan, znači, ni presipaš i se šuplje u prazno. Zato sam i prestala, sam znala, između ostalog, shvatila sam, jel, čitajući knjige, da takvo stanje meni škodi, znači, meni najviše škodi. Ta osoba, mi nismo nikakve baba vange koje sad tu možemo nešto da ono tim osobama, oni to ni ne čuju ni ne vide, njih se to ne tiče. To najviše nas ošteće, znači stvara nam skroz neki kancer, ono nam, bukvalno neko zlojeđe, znači nešto onako totalno degradirajuće, raspadajuće i tako to. Znači šta će nam to, tako? Treba nam neke stvari koje nas motivišu i koje nas leče, isceljuju i ono kao teraju da napredujemo, a ne nešto što će da nas čini da se onako lagano raspada. Ovi. Tako da sam zbog tog razloga ja to svesno krenula da menjam i to što nije bilo lako, zato što je to kao i mnoge druge stvari jedna tako žestoka navika. Znaš, ono, mislim, tad sam još bila ono žešće kafa, što ono setim na kafu kao i ono, znači, krenem, znači, znaš ti šta je on meni rekao? Pa ono, ja ne mogu to da, to je strašno. To, i tako, jel? Ovi. Tako da je to bila jedna žešća navika i trebalo mi je dosta vremena da se toga oslobodim i ono kad nešto, jo Bože, znači još imam bale od spavanja, užas. Ono kad nešto ti se desi u životu kao, sad ne znam, neka
nesrećila što si htjela, nešto manifestuješ glupost neku, šta znam. Kako je najlakše onako, prosto, onako, prosto kao, ovako, kao po margarinu, znaš, ono kao savršena prilika, okriviti nekog i reći, ne znam, e da, ona je dobila posetu što imala sve uslove, ono je bio mi mater, ono buržujsko, ona je, ne znam, imala sve uslove, njoj su roditelji ovo kupili, njoj su ovo, e, pa uspjela bi i ja da je meni, ono, mama, i tako dalje. Ili ne znam, kad je nešto, neki odnos u pitanju, ono, konkretno sa nekom osobom, kao, ne mogu da verujem kako se ponaša, znači, on je on. I onda u takvim situacijama, znači, automatski, ono, ti se podgrije taj, ono, deo tebe, jel? I normalno krivioješ, ono, ljubomorišeš, i tako. Mislim, to su te osobine su skroz povedne, jel? Ovi. Tako da, ovi. Moramo razumjeti te ljude, moramo im pomoći, a mislim pomoći, u smislu da ono, znaš, ne čačkaš tu previše, jer kad nekog nešto boli, nemoj namjerno da mu satuješ nešto, ono, znaš, namećeš svoje ili da mu ovi, paradiraš ono ispred očiju i šta znam. U tom smislu, mislim, pomogneš, jel? Jer, ono, kao što znamo, samo svojim primjerom svetlosti možemo nekog promijeniti i inspirisati ga da se sam promijeni, jer je to jedino mogu. Ovi, ali eto, hoću da vam kažem da prosto kada, ono što kaže Sherlock Holmes, kao kada oduzmeš sve ove, moguće, no, sva moguća rješenja, onaj nemogući koja ostaje, to je taj. Znači, mnogi od nas onako nikad ne bili pomislili to kao da je neko ljubomoran na nas, mislim, ja znam po sebi, jel? Ove, ali kada shvatite da je neko možda ljubomoran na vas i da je to možda mogućnost, onda prosto samo nemojte ga okriviti, nemojte ga ono kao nego jednostavno razumite to. Razumite u sebi to sa ljubavlju i skontite da toj osobi nije lako sa sobom. Znači ona tripuje svašta i jednostavno je u nekom raskolu emocija i ko zna čega, znači džungla emocija. Tako da razumite te osobe i pomozite im na neki način na koji smatrate da je okej, okay, ono, i da je dobro namjerno. Ovi. Evo me, da noće da probije ovo. Ovi. Tako da, eto, to sam htjela da pričam s vama, da je stvarno, znači, zaista je moguće da je neko ljubomoran na vas. Moguće, jer vi jeste dovoljno vredni. Ovi. Iako vi to možda ne mislite kao u sebi, ja, ono, kao, ba, ja sam ono savršena osoba da svi budu ljubomorni na mene. Ne. Znači, nemate vi pojma. Nemate vi pojma, zato što svi mi ljudi smo različiti. Mene može da trigeruje, znači da mi okine neka sitnica, nešto vidim da neko, ma neka najmanja sitnica. I da mi pokrene u meni neku ljubomor, ono, to. Mislim, u današnje vrijeme može mi pokrenuti samo kontrast da ja nešto želim pa da onda radim na tome, ono, ove, nekim svojim metodama i šta znam. Ali ove, ranije bi mi to samo donilo još jedan dan depresije. Ove, tako da nikad ne znaš šta se onom drugom sviđa kod tebe i šta mu je primamljivo, šta mu je, znači, a šta ona ne. Tako da, eto, to želim da pričam sa vama i hoću samo da kažem, znači da još jedna stvar, to je da ovi, u takvoj situaciji, znači, kad sebe zamislim kako sam ja tad se osjećala i šta ja znam, samo ako ste vi ta osoba, znači koja je ono, prirodno, ali nemojte se sramljati, što još nije ništa loše. Mislim, to je sasvim normalna stvar. Ako se prepoznate ovim mojim rečima, ako ste neko ko ljubomoriše, ono, ono, daily basis, znači non stop, kad god vidi nekog ko ima nešto što on nema, što vi nemate, jel? Ovi, ako osjetite, to se ovdje osjeti, evo, ako ovdje, ovako, tu, znači, ako se samo nešto zgrči, znači, samo se zgrči i ono kao, ako prosto te zaboli to, ono, u sredini. Kako ti sad to nemaš i osjećaš se odmah. Mislim, ti, to ja kad kažem kad je neko ljubomoran i osjeti to, tu ljubomoru. Ljubomoran, možda ta reč uopšte ne opisuje dobro to osjećanje, zato što to osjećanje boli, to osjećanje manje vrednosti, to je osjećanje krivice što nisi nekakav kakav je ceo svet
i kako treba da budeš da bi bio uspešan. Znači, to podrazumeva mnogi stvari. Znači, to ja mislim da ljubomoreš, to ni ne objašnjava baš kako treba. Ove, znači, ako ste vidite, ako se prepoznate ovim mojim rečima, ove, ono što ja mogu da vam savjetujem od srca, jer sam bila na vašem mestu, i ove, to je da jednostavno shvatite pre svega da to osjećanje još nije realno. I da ste vi dovoljno dobri i da ste vi savršeni naspram onoga kakav ste život vodili. Znači, ko vas je odgajao, gde ste išli u školu, s kim ste se družili, kakve ste prilike imali u životu, kakve ste, šta ste radili, koliko ste radili na sebi, bla, bla, bla. Znači, to sve jednostavno određuje. I nemojte da se nervirate i nemojte da sebe zakijate, se lupate po glavi, šta ja znam, nego samo prosto priznajte to, osjetite to kao neki kontrast koji želite. Aha, još nešto što želim i što mogu imati i što imam i što ide ka meni. I primenite onda te vežbe, znači koje, o kojima smo pričali ranije 150.000 puta. Abrahamove vežbe, znači da volite sebe, kao i Luizine vežbe, znači o ljubavi, prema, znači samo ljubavi, to je jako, jako bitno. Znači, to je ono što sam ja radila. I ponavljaš to sve non stop. Kako ti se desi taj osjećaj ljubomore, osjećaj manje vrednosti, osjećaj da ono, blago njoj i tako to, jel? Ove, i to je jedna navika koja možeš da se oslobodiš, koja što nije, duš nije realno, znači to je tako ono, sve je povezano, sve je povezano. Opet se onda vraćamo na ono što sam ja rekla, što je najbitnije, to je šta ko misli. Znači, to je nešto što, kod čega se 99% ljudi ovaj, vrti u životu. A kad to izbrišeš jednom gumicom, kad to delituješ, pa brate, ljubomora, fuck, sam nestane, nema, znači ne pojavlja se više u tom životu. Zašto? Zato što ti živiš po svojim pravilima. Kapiraš? I ne postoji nešto što može da te poremeti 100 puta onda, a kada imaš taj stav. E, to je ono što ja mogu da vam savjetujem. A to nije ono kao lako sad, aha, dobro, sad ću ja preko noći bolim ovo za sve, da, aha, ne, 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 znači to je proces na kom se radi, ono, tipa godinama. I ovaj, mic po mic, otkravljuješ to sve, krećeš sa ljubavlju prema sebi, to je ono što je najbitnije uvek. I, ovaj, i kada voliš sebe, onda onako polako kreneš da sve manje i manje sebi zameraš, da sve manje i manje sebi zadaješ neke nemoguće ciljeve, ono, da ono, sve više i više pitaš sebe što je ono što ti zaista najviše želiš i da polako svoj život usmeravaš ka tom pravcu i živiš to. Ispunjavaš sebi te želje. Ljubim vas puno. Ajde, dođe spored, dođe. Evo, imamo ovdje mog hrabricu, Milo, moja dođe. On je pravio mami društvo. Niko drugi nije budan, samo ja. Omiga. Ovo je Haksi, moje sunce. Božavam ga. Ajde, kaži ćao. Ćao. Kako smrti.